Ako si ti? Ajde, čujemo ko je ko i ko kakvu dijagnozu ima i ko je koliko važan produkciji. Barem tako oni misle. Tebi je lakše da bi opravdao svoje prijateljstvo sa Kačavedom time što će da kažeš milioner! Ivane, ta manipulacija se ovde prevazit će u zadruzi jedan. Kome ti to kaže? Čisto da te obavest. Ko si ti? A ko si ti? Evo ja kao gledalac. A ja tebi? Ja kao gledalac. Ja tebi kao gledalac. Da je ta vrsta manipulacije prevaziđena u zadruzi jedan. Pa koga brigaš, gde ti igraš kad si nebitan? Koga boli kurac? Kad je tvoje učešće budalaština, kao i to što ti pričaš. Ivane, ali koga brigaš da ti pričaš? Dobio ulogu da kara sve ovde koje može, a do pre dve godine Marko Đedović lupo šamare ovde i jebo majke. Da nema tu dobijenja uloga, svako pija, šta će da radi ovde? A, obavezno. Produkcija i voditelj kada se ogradi od rečenice da tu niko nema ulogu u svetu, spontano. Šta će da radi ovde? Da, ja moram da kažem to kad smo se ogradimo od svajta. Svako ovde može umesti neku ulogu. Mene zanima kako je. Vi ste učestnici, to je to. Marko Đedović nikad ovde nije bio sa stanjem delimične uračunljivosti niti lečen od zavisnosti. Spaljenog mozga. Zato ti učešće u zavisnosti. Ne završi, Milana! Mi ćemo biti sa lečenom. Samo da budu najbolji reci bez opada. Vidjet ćemo. Milan. Ivan ćuti, Jelena nije dobila reč. Da ponovimo šta je otkrio Đedović o Ivanu. Mene zanima kako je to. Vi ste učestnici, to je to. Marko Đedović nikad ovde nije bio sa stanjem delimične uračunljivosti niti lečen od zavisnosti. Spaljenog mozga. Zato ti učešću da vaši kao i ovaj učešću. Ne završi, Milana! Vidjet ćeš. Marko Đedović nikad ovde nije bio sa stanjem delimične uračunljivosti niti lečen od zavisnosti. Spaljenog mozga. Zato ti učešću da vaši kao i ovaj učešću. I eto, po ko zna koji put, kada se zaista istinski posvađaju, shvatimo da ovde, da li ovde uopšte iko prošao taj pregled čuveni o kome pričaju pre ulaska u zadrugu, da su svi navodno fizički i psihički zdravi. A pazite, čujete sada da su svi ili spaljenih ili poluspaljenih mozgova i da se svi prezentuju kao zdravi, normalni i pravi na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Hvala Đedoviću, hvala produkcijo na priznanju.